Od početka krećemo da treniramo, od početka nedelje, naravno, to je ponedeljak. Od ponedeljka krećemo, ili od prvog, Čelavi, da. Krećemo od ponedeljka svašta nešto da radimo, a završamo uvek na pravi način. A to je uz vrhunsku muziku. Mlad, perspektivan, jako interesantan i zanimljiv. Dečko nam je trenutno u studiju uz već vama poznatu pratnju. Voli da kuva, inače to mu je neka, onako, da kažem, duševna hrana. Završio saobraćajni, je li tako? Saobraćajnu školu, da, jeste, da. Tako je. A u slobodno vreme peva i to radi na najbolji mogući način. Boban lazi sa nama, dobro jutro, dobrodošao i Sebastijan na klaviru. Bobane, i stvarno, hvala Bogu, imao sam priliku da čujem malo pre emisiju, svaka ti čast. I pogodio si mu u srce. U srce si mi pogodio. I naravno i vaši, dragi gledovci, pre svega, znam da je rano, kažu ovo je naš posljednji termin, uvek na muzičari uglavnom dolaze preka emisije, jer je to njima onako najbolje moguća varijanta. Vreme za buđenje. Tako je. Ja ustajem u 6, ćerka me probudi, dok je odvedem u vrtić, odradio sam već i trening i sve, tako da meni nije jutro. Svaka ti čast. Svaka, tebi je već podne. Podne. Pa podne je uveliko. Pa to... Meni već. Prvo se šališ, pa ja ležem u 10 uveč. 10-11 kad ne radim, da. Jel to? Kako izbalansiraš? Eto, samo interes. Pa nekako se ja lako prešaltam na ovaj normalan način života kada radim. Tako da nemam problem sa tim. Ustanem, nekada spavam i po 3-4 sata, ali ustanem normalno, ono, po mehanizmu, kao da sam spavao celu noć. Odvedem dete u vrtić i na trening, naravno, posle toga. Normalno funkcioniš. Fit si, vidim sve, full. Pa sad sam malo van forme, bio sam u boljoj formi, tako da tek sada palim ovaj sad. Raketa do leta, što sam da, moj da kažem. Isto. Normalno, za letovanje mora da... mora pršti Instagram. Biće dobro, biće. E, reci mi, jesi ja nao, mi nisi malo našalimo, tako ovaj... Da, dobro, tamo posle i treba. Jel nastupaš dosta, kako to funkcioniš? Pa nastupam dosta. Dosta više radim ovaj privatnih nekih svirki, da tako kažem. Svadbe, krštenje, rođenja. Nego što radim ove klube i kafanice po Beogradu, tako da zadovoljni sam. Sad malo i takmičenje, pa ne volim da se forsiram previše što se tiče posla dok je takmičenje, jer ipak mislim da je nezahvalno i prema žiri i svim tim ljudima koji tamo ostavljaju svoj život, bukvalno, i onda gledam da budem što odmorniji, što zdraviji, vodim računa o tome i onda ne radim toliko. To sam teo da te pitam, to je sledeće pitanje za one koje možda nisu upućeni, a mislim da malo vas ne zna za Bobana. Sad će u subotu biti, jel tako, i epizoda. U subotu sedmi krug, da. Sedmi krug. Stvarno, svaka ti čas, imaš sjajan glas. Hvala ti. I odličan izbor pesama. Hvala ti. I rekao si, Sinan i Jay su ti uzori. Pa Sinan i Jay, to su nekako ljudi tu iz mog kraja, ja sam dole sa Dorćola, tako da Sinan je došao do duše iz Loznice, ali takođe isto podjednako kao Jay, mislim da je on Dorćolac bio i to je to, nekako su mi Sinan i Jay, u Sinanovoj kući sam bukvalno odrastao, pošto mi je njegov sin veoma dobar drugar, tako da celo detinjstvo sam i bio u njegove kući, dok još nisam ni planirao da se bavim muzikom. Tako da, to su moji uzori. A kada si počeo da se baviš muzikom? Pa muzikom kasno sam počeo, da tako kažem, sa neki 23 godine, 4, evo ima 10-11 godina. Ima toliko? Pa da. Ko bi rekao? Ko bi rekao? Kako mater bre, mlad bre? Pa dobro, mater pa tome. Kad pričam oko neke situacije, ispadne kao da imam 50 godina. Stvari je to daleko, daleko manje. Izgledam, hvala Bogu. Znači onda kao reklama, imam godine, ali nemam bore to da pokažem i dokažem. Da. Svakako smo u prednosti, svakako smo u prednosti. To, i kako je, mislim, kažeš, eto od malena si vezan za muziku, ali si tek, eto, nakon 23 godine odlučio da se bavi. Šta je presudilo? Pa dosta sam lutao, ono, da kažem, mi smo tu deca sa ulice, Dorćolci i tako nekako. Radio sam kao kuvar 6 godina, nikako nisam planirao da se bavim uopšte muzikom. Ja sam tu pevušio od malena, pošto sam ja odrastao sa Romima dole ceo život. I uvek smo nešto lupali, pevali i tako. Ali jedne godine kad sam radio kao kuvar u jednom restoranu tu u Beogradu, moja koleginica Marijana Jukić, koju bih pozdravio sada, ona kao da napravimo bend, ona isto radila, ja radio kao kuvar, ona radila kao konobarica. I kao da napravimo bend, ja rekao, ajde, i tako je krenula. I evo i dan danas. I tako, te ideje, eto. Da, da. Sjajno. Dve godine sam radio uporedo, pošto prve 4 godine sam samo kuvao, onda sam 2 godine upored radio i muziku i kuvanje, onda sam samo prestao da kuvam.
za restorane, tako da kuvam sad za svoju dušu i pevam, to mi je profesija. Sjajno, sjajno. Reci mi, takmičenje samo, sad će sedmi krug, naravno. Da, sad u subotu. Treba doći do toga. Emisija Ludilo u subotu, znači gori sve. Znači moramo da gledamo. Vidjet ćemo da ćemo da prođemo, ali jako zanimljiva ova emisija. Jako interesantna emisija. Kako si došao na ideju da se prijaviš? Pa prijavljivo sam se ja tamo 2011. 12. Nikako da prođem ja tu audiciju. Popović, ja vidim, on je bacao neki šmek, ali ništa tu nije bilo. On je sam izjavio, falširao si ovo, ono i na kraju kao, ajde da ga pustim. I kad mi je dao šansu, ja sam iskoristio, naravno. Iz ove perspektive. To. Ovo mi je treća sezona. Treća sreća, kažu. Treća sreća, da bom. Proces postoji, uvek postoji, naravno. Ti kažeš, eto sa 23, jel si rekao sebi, sad hoću se bavim ozbiljno, sad ću se posti malo više tome? Pa bio sam oprezan, nisam davao otkaz dve godine još naredne u kuhinji, tako da radio sam i jedno i drugo. Kada sam vidio da mogu da živim od muzike, samo ja sam prestao da kuvam i gledam da se posvetim samo muzici. Evo, već 10 godina čekam na tu pesmu, tako da ove godine ću izbaciti neku pesmu. Odlično. Te znaš u kom smjeru će ići pesma? Pa, pesma, ja obožavam i balade i više volim balade. Ja bih izbacio baladu, iako kažu da manje prolazi, ali mislim da će biti pre neka balada nego brzelica neka. Možda izbacim i dve u isto vreme, vidjet ću. A neki kaver? Pa nisam neki ljubitelj kavera. I smisla što je to isto sve peglano, mislim da nije fair prema pevačima čije su te pesme, da ja na njihove pesme pravim karijeru. Ja nekako mislim da to nije u redu. Možda oživiš nekoga i nečiju karijeru. Pa, evo, ako baš moramo da kažemo, ja bih uveo pravilo da može da se pevaju kaveri samo pevača koji više nisu sa nama i da to nisu njihovi najveći hitovi, da tako kažem. Jer mislim da je nezahvalno i nije okej da jedan autor prodaje 5, 6, 10 puta neku pesmu. Mislim, pošto su sad uveli da se plaćaju prava i to, i sad ja da uzmem da snimim od Sinana Sakića neki hit, ono nenormalni, mislim da to nije okej. Da, želiš svoj neki lični pečat da napraviš i da ti ljudi potom i znaju. Pa pre bi išao tim pravcem. Da, jasno. Dobro, kad smo kod Sinana, to su neke teške emocije, uglavnom i kod Džeja, jel tako? Znam, sreću sam imao da ih slušam uživo. Našem društvu, moram pozdraviti Milana Stakića i Ligoru, moju braću iz gimnazije, najbolje drugare, mi gde god odemo na karaoke, ja pevam od Džeja, drugar pevam od Sinana. I to je obaveza. Ko je bio bolji? Nećemo reći. Nećemo, bili smo odlični u bojici. Vi šestruki prvaci smo karaoka, da, ali naravno, onih... Stvarno, da, materskih. Naravno, nije tu... Pa dobro. Niko od vas profesionalaca. Nije lako biti prvi, ni u čemu. Da, ali mi više to nafuramo na energiju, znaš, ono, vatamo na nastup. Sve energije. Vatamo na nastup. Nema energije, nema ničeg. Tačno. E sad, kažeš, voliš više balade. Jel voliš, kao, jel pevaš zbog sebe te pesme ili kad nastupaš, jel napraviš neki aranžman kao, hoću da bude tako, ili prilagodiš? Pa, prilagođavam. Ipak, ja sam tu zbog tih ljudi, ako dođem da pevam negde, ja gledam reakciju ljudi i gledam od toga mi zavisi repertoar. Ako ja vidim da su oni nešto skeptični, da nešto gledaju i nisu zadovoljni, ja gledam tu da menjam, da probudim to u njima. Tako da, kada radim, mora biti jako profesionalan i izabrati nešto što ti ljudi u tom trenutku hoće slušati. A koji žan ti najviše voliš? To narodna muzika ili je... Folk. Folk, jel da? Nije ni pretarano narodno, nije ni previše zabavno, znači to je neka sredina. Da tako kažem, folk, Pejović, Matić, Džej, Sinan. Volim ja da zapravim i Šabana Šaulića i sve to, ali moj je žanar folk. A koji si pesmom pevao kada si se prijavio za Zvezde Granda, pa nisi prošao dalje? I onda kasnije si se potrudio, pa ti je Saša dao priliku. U jednom sam pevao Avliju, opet ću noća sanjati, tako za Čaršije. To sam pevao, mislim da mi je to bio pogrešan izbor, zato nisam ni prošao. Tako da, a kada sam prošao, možda neki Pejović. Pejović. Mislim da je bio Pejović stara kada sam dobio šansu. I onda prvi krug, kada me u stvari i Đorđe David, kog bi isto pozdravio ovom prilikom, moj prijatelj sada, kada me je uzeo da mi bude mentor, tada sam pevao isto Pejović i Saleta Matić. Kakav je mentor? Đorđe David? Da. Đorđe David je
klasa i od čoveka i od mentora, mislim da on je, da kažem, previše se daje tome. I da dostanem da pitam, koliko su oni posvećeni bukvalno svima vama? Pa svi su oni tu negde posvećeni, mislim da je Đorđe David najviše. On između svakog kruga ima po 6-7 proba sa kandidatima, što dođe na godišnjem nivou 50 i više proba. Drugi mentori rade možda malo manje. Viki tu isto dosta radi, Bosanac, svi oni rade sa kandidatima, nema šta. Ali Đorđe David, kao Đorđe David je za mene ono, on mi je uveo u to, dao mi je šansu, tako da njemu sva zahvalnost ide. Koliko on ima svojih vežbača ili kandidata? Pa sada trenutno takmičeno da mu ostalo, mislim da je četvoro, petoro, ali inače to svako od njih ima po 30 na početku. 30? Pa da. Ili kako uspio da se tako posvede svima? Mislim da je bilo oko 150-200 takmičara na početku sezone, tako da podeljeno na njih 7-8. To ispane po 30. Svaka čast. Sjajno. Ako se slažeš, Bobane, da malo, eto, spomenuli smo šta voliš da pevaš. Naravno, pozdravili bi Anu Bekutu, mog sadašnjeg mentora. Trenutno je Keba moj mentor, on menja Anu, tako da veliki pozdrav i za njih. I eto. I mi ih pozdravimo, naravno. Isto sjajni mentori i umetnici. Naravno. I ispričat ću poslije jednu anegdotu vezano za to. Ako se slažeš, ako hoćeš malo da zapevam. Ajde, da Sebastije malo... Hoćemo onda ovu što ti se svidjelo od Saleta Matića. Ako si ti za, ja sam za još više. Ajde, može. Falš nisam čula nikde. Pa dobro, možda se deši, uvek se nama deši neke falšiće. Zadesi se neka, ali vidi da ti kažem, stvarno, pesmu nisam čuo jako, jako dugo i mnogo volim ovu pesmu, baš. Nekako mi budi neke emocije, uspomene, sećam se dana. Sale Matić budi sve uspomene. E, jeste baš. A teo sam ti ispričam ovu anegdotu baš za Kebu. Majka moja, evo, pozdravljam moju majku, najviše svetu volim, naravno, dolazi ona za vikend. Pošto putuje non-stop naša, ovamo, nije tu, i ulazi ona u avion, kaže, sedem ja u avion pored jedna, kaže mi, čovječe, što mi je poznat ovaj čovjek od nekog, rekao, ne. Priđe ima, kaže, izvini, jesmo, ti ja možda išli zajedno u gimnaziju ili ne, ti si mi... Keba se ti moram, Laška, poznat je neko, ja znam, sestra moja. Keba je legenda, uvoje takvu svežinu u emisiju. Ne kažem da drugi nisu, nego svaka novina uvek prija. Keba je ono, legenda. Energija na maks. I legenda i pevač, nema šta. I on i Bekuta, to kada se na probama objašnjava neka fraza da se otpeva nešto, to je ludilo. Ja prosto, nije kao iz aspekta kada gledam ono pre kao Ana Bekuta pevačica, pa sad kao ona peva ili ne peva, ja tu nešto razmišljam. Znači, to su takvi vokali da to nije normalno. Ne znamo koji su to zapravo nivoji dok se ne uputimo. Da, i dok nisi tu i kada si u nekim, da kažeš, običnim situacijama gde ona maltene u spavačici tebi objašnjava, ti vidiš koji su to glasovi, ono, neraspevana i to, a na kecamu, da, ma ludil. Da, pa uglavnom gledajući sa strane ti misliš sve je to lako, olako i kao ajmo, kao ništa strašno, peva i oni kao što pevamo i mi kod kuće, a zapravo postoji i pogotovo
ljudi koji imaju tako duge karijere... Nisu džabe napravili tačno, te karijere. Tačno, to sam te da kažem. Da. Da. Jel postoji tebi sad neki, ajde da kažeš, uzor, rekao si, najviše voliš Sinona i Džeja, ali da si neko želao da imaš neku karijeru kao što ima neko? Nisam. Ne. Nikada nisam maštao ja ću imati ovakvu karijeru, onakvu. Nekako to kod mene ide sve ide postepeno. Niti ja maštam da ću ja da napravim neko ludilo, niti da ću ja biti niko i ništa, samo gledam da to bude što bolje i da sve više ulazim u to. Kad si nastupao prvi put, zato 23... U Grandu. Pa i u Grandu i inače. Sećam se prvo nastupu. E, to. Kako je bilo? Pa ludilo. To je bio neki splav. Ja mislim da sad ni ne postoji hodač ovamo ispod Brankovog mosta. Potonuo splav. Oni pustili više ljudi nego što treba i krenuo da tone splav. Završili smo mi tu svirku do kraja i... Kao se završilo? A ja lažem lulululu. A viš da sad tonu ti splavovi, puštaju više ljudi nego što je potrebno i onda... Ali dobro je, sećam se i tog prvog nastupa i prvog nastupa u Grandu i... Je bilo treme? U Grandu? Generalno, prvi nastup pa i u Grandu. Pa prvi nastup i nije toliko, ali u Grandu prvi nastup ono nisam se sećao ni šta sam pevao. Kao da sam pevao na oblaku. Taj neki osjećaj sam imao ono, zbunjen totalno. Ti sad i komuniciraš tu sa žirijem, oni ti daju neke sugestije. Pa se malo i opustiš. Da, ali se ne sećam ničega. Ničega. Mislim, tada kada sam izašao, ono, pošto smo pričali, ne znam. Da me neko pitao da mu ispričam, ne bi znao. A se pripremaš pred sam nastup u Grandu? I kako se pripremaš? Pa da, kako se pripremaš? Da, pa sa mentorima se pripremamo, imamo probe, redovno. A sem mentora, van? Biramo pesme, mi dođemo sa predlozima, oni čuju ako odgovora, odgovora. Ako ne, oni ti nametnu neki svoj predlog, pa probaš pa ako ti odgovora. Jer oni ipak su više u tome i više znaju i čuju po mojoj boji i po tehnici šta bi ja mogao da iznesem. Onda oni daju neke svoje predloge i mi to probamo da iznesemo. Ja se zadesi da nekad, na primjer, oni ti predlože, kaže, ajde sad pevaj mi ovu pesmu, a ti si, gde to, kako mogu to da otpevam? Mislim, takvih situacija, pet puta. Ispostavilo se da sam na kraju te pesme najbolje otpevao. Ozbiljno? Da. Možda se više posvetiš zbog toga ili... Pa ja volim teži repertoar kad mi se nametne, ali dalje do toga da se ja više posvetim ili... Pre bih rekao da možda i oni procene više nego što ja mislim da mi nešto želi. Okej, ja volim, ja pevam Džeja i to, ali... Ja pevam dobro i Džeja, da se razumemo, ali desi se da neko voli Ljubo Aličić, ja ne možeš to da otpevaš za takmičenje. Okej, svirka i to. I onda je bolje da otpevaš nešto što ti više leži, što ćeš bolje otpevati. Mentor to više zna nego mi. E sad pevate tako dve pesme, jel da? Jednu sporu, jednu brzu ili dve brze? E, to sam teo ti pitao. Jel to pravilo? Ili je to... To je pravilo. To je pravilo. Spora brze ili dve brze. Ne možeš dve balade. Da ne bude da se... Mislim i zbog šova i treba malo to da bude... Dinamike. Dinamike. Pa normalno. Jel ponestane onda u nekom trenutku, prođeš tolike krugove? Pa evo, ja već treća sezona, bilo sedmi krug, šesti krug, sad sam opet u sedmom, to je... Ukupno koliko nastupa? 22, 3, 4, to je 50 pesama. To da se ne ponovi pesma, ali tako? 50 pesama već pevam u takmičenju, ono. Tako da, da, postoji neko opterećenje šta više pevati i to. Ali uvek se to nađe, nema. Uvek se nađe i spremi se to u najboljoj mogućoj soluciji. Bude svačeg. Jel se prati trend sada, kažeš ovo je aktuelno i to će, moramo to da pevamo, zato što to je sada aktuelno. Ja ne idem tom politiku. Ima kandidata koji uzmu da peve nešto što je kao popularno, ja ne. Ja gledam ono što mi leži, što mogu da iznesem. Čak pre bi pevao ove starije pesme, mislim da su i dosta kvalitetnije. Tako da, mislim i Toma Zdravković mi je jedan od omiljenih pevača i tako, Tozovac, Šaban Šaulić, sve su to neki pevači koji su tada izbacivali, da, to su pesme za mene. Pa pesma za savremena. Pa da, nisu džabe za savremena. Postoji neki nastup sa kojim si ti baš zadovoljen, a s druge strane postoji još neki sa kojim ti nisi bio zadovoljen? Pa dosta, više puta bude da nisam zadovoljen. Iako ja dobijem tamo svih šest tastera, ja uvek to može bolje i uvek mora bolje. Tako da, uglavnom budem nezadovoljen. Ja sam i generalno takav. Samokritičan. Da, tako da ja uglavnom budem nezadovoljen. Dobro, to kažu da nije loše. Mislim da je dobro. Mislim, ne treba pretjerivati jer nikada nisi zadovoljen. Nikada nisi srećen to što si pružio, redko. Dobro, a to kad se zadesi, jesi ono kao, postiglo sam to što sam. Pa normalno, pa porastiš, nema šta. I kad vidiš onih šest tastera, bude ti ono, sjajan osjećaj. Nema šta, pogotovo kada pored tebe stoji isto neki pevač koji je strašnih vokalnih mogućnosti i ti kad si sa njim bar tu,
vidiš da i ti vrediš. Znate uglavnom ko će biti sa vama u tom trenutku na bini, odnosno taj drugi pa, pevač? Pa to se zna, zna se, ali ne mnogo pre. Jel bilo u nekom trenutku kao, brate, ono... Moraš da prođeš, da ovo ono, pa posle ide žrebanje i, i na žrebu se odluči protiv koga pevaš i to je to. Mislim, to nema uticaj, ti nekad možeš da pevaš i protiv nekog koji je bolji od tebe, pa da kroz baraž prođeš. Tako da je napravljen koncept. Nije ili on ili ja, pa ideš kući. Da, da, tu da. Ima na kraju emisije baraž i ti sa manjim brojem glasova možeš da odeš u baraž, manjim brojem glasova. Mm-hmm. Tako da i da prođeš iz baraža, što isto nije loše. Prolaz je tako? Pa ne možeš uvijek da prođeš direktno, nekad ćeš da odpoješ nešto, se neće nekome svideti, poslaći te u baraž i... Pa onda publika odluče, da tako? Ne, Popović. A onda sada odluče. Sale, dalje ide, dalje ide. On donosi odluku, znači, mislim i Saša Popović stvarno show je, evo koliko već, 21 godinu, mislim da je ove godine 21. Napravio show koji gledano u Evropi, ovaj deo Evrope, mislim da je najgledaniji. Mislim, ne mogu više ni da kažem da je to srpski show, tu se takmiče i ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz Bugarske, sad imamo takmičara, imamo, to je ono, ceo region. Imate i Ukrajinku, a bila je baš kod nas. Bila je Ukrajinka, da. Mislim da ona više nije u takmičenju, pa eto. Da, dolazi sa svih strana. Ukrajina, Bugarska. Idemo na kratke reklame pa ćemo brzo da se vratiti. Može. Nakon reklama, Kića i ja, standardna formacija 352. Stižu nam poruke na Viber, vrlo dobro poznato, 067-7003-700, naravno, imamo poruku za Bobana i za Sebastijana. Da, kažu, dobar dan, htio bih da pozdravim Sebastijana i Bobana, dva najjače muzičara i šmekera od Kiće, frizera iz Skele. Bila mi je velika čast, bila bi velika čast ako biste pročitali poruku live programu, evo. Časti nama. Pozdrav, da Kićo. Samo live. Pozdrav, Kićo, hvala. Eto, za tebe pozdrav. I za celu Skelu. Za Kiću, tako je. Evo, Kićo, hoćemo nešto da odpevamo? Ajde, daj, hoćemo da sviramo o tome. O Šibre, Sebastijan. Ajde. Da sam kažem o tome Zdravkovića, može. Sve je u životu prolazno, moj druže. I ljubav i tuge i svi srećni dani. Sad kada je nema, neka plaču ruže, ko uvelo lišće na jesenjoj grani. Svirajte noćas, samo za nju. Svirajte noćas kao da je tu i ako je samo u mislima vraća i ako je samo u mislima vraća. Bravo Sebastijane, a može i taj. Juče još dve duge, vidi šta smo danas. Nigde mosta, nigde pruge, ničeg nema za nas. Do juče još na kraj sveta, vidi gde smo danas. Ni povratka, ni leta, sve je stalo za nas. Uspori malo, sudbino sestro, idi na neko drugo mesto. Šta smo ti krivi, šta smo ti dužni, juče srećni, danas tužni. Uspori malo, sudbino sestro, idi na neko drugo mesto. Šta smo ti krivi, šta smo ti dužni, juče srećni, danas tužni.
Bravo, bravo za obojicu. Hvala lepo. Sjajno, sjajno, sjajno. Eto kako se mi lepo provodimo i zabavljamo ovog ponedjeljka u studiju. Poštovani gledaoci, nadam se i vi sa nama pre malih ekrana. Možete nam pisati, slati pozdrave, čestitke za rođendane koji su prošli i koji dolaze na 0677-0037. Kako? I lovu. Prekinuo ste i lovu mogu da... Čušku na, znači... Stavim se, dobro, poznati broj, žiro ču... izvini, reci ovaj broj za poruke. Ne, sve znaju li to, piše to na ekranu, ne da brineš ništa, nikako. Reci mi, uglavnom radiš, rekao si, privatne te svirke, ja tako? Jel dođu nekad, kažu, ide repertoar i kažu, prijatelj, ovo mi otpeva i ovo je, ide Čuška i to, jel se desi ono da, pa da... se promijene repertoar malo. Pa desi se, ja gledam da žargonski rečeno da henglujem to sa ljudima, desi se da mi dođe na početku, ono sad svadba, krećem u dva popodne, čovjek dođe, hoće neku dvojku, nešto. Ja. I mu kažem, sačekajte malo gospodina, otpevaćemo kasnije. Mislim, ljudi izašli na podijum, igraju, sad tu ide neki disko, neke rumbice, ovo ono. I sad ja da tu prekidam, ne ide ni prema mladincima i prema ljudima tu, da ja uništavam zbog jednog čovjeka sada žurku. I uglavnom mu ja tu na lep način objasnim da ćemo to kasnije otpevati, ali ga svakako ispoštujem na kraju. Kažem, uglavnom, dešava se, i to znam, ajde, dosta muzičara dolazi, ono kragna, ona varijanta, znaš, brat moj da otpeva i sad... Ne, pa ima svega, pogotovo kad se uđe u čašu to ili u kasne sate tamo, uveče, pa mislim, oni probaju pa vide gde može, gde ne može, ne zato što si ti opasan, nego vidi po meni, ja mu kažem isto na normalan način, nemoj. Sačekaj, razumeš, nemoj da me vučeš, nema osjećaj, nije on kriv. I ja možda nekad kad popijem pa budem malo, da kažem, agresivniji prema nekome. To je samo do osjećaja, mislim da to nije nikakva namera da on sad glumi tu nešto mangupe ili slično. Znači ovako, mislim ono, izlaziš na kraj. Dešava se, da, izlazim. Pa gde sam odrastao i ne izlazio, mislim, kroz priču, sve može pričom da se završi. Tačno, to se slaže, to si potpuno u pravu. Kad nastupaš sam, bend... Pa zavisi, na nekim manjim svirkicama, tezgicama, do 56 ljudi, tu Sebastian ide na klavijaturi ili Milanče, moj drugar. To da je manji broj ljudi može da se završi sa aranžerom, kada je već ozbiljnije malo broj ljudi, tu ide ceo bend. Buben, gitara, klavijatura, pevačica, naravno. Pa za mene je pevačica, nekad me zovu na svirku i kao, e, dođi samo ti, ne treba pevačica. Rekao, druže, ja da pravim veselje, pre bi mi došla samo pevačica, nego ja da mu pevam. Kaži, šta ću ti ja bez pevačica? Ne, ja volim i da budu i pevač i pevačica. Mislim, svako na svoj način može da podigne atmosferu. A i tamo možete da se odmorite malo. Jeste, ali ja mislim da je pevačica, za mene je pevačica. U smislu veselje i svega, bez pevačice nema. Bakšiša. I bakšiša i nema veselje po mene. Pričamo o svadbama, ne pričam sad o karijerama gdje izađe sam neki pevač pa peva na bini sa svojim bendom, to je nešto drugo. Na repertoaru ne postoji onda pesma, šta će ti pevačice pitati? Ne postoji, ako si sam. Kao pevač sam u klubu, pevač, šta će ti pevačice? Sjajno, jel putuješ dosta u inostranstvo, postoje neke privatne te stvari? Naravno, radio sam i Austriju i Nemačku i Makedoniju, radio sam i u Češkoj. Tako da, Grand je neko ko mi je doneo dosta i dosta i posla i popularnosti, da kažem da sam izašao iz anonimnosti, iako i dalje nemam pesmu, mene ljudi propoznaju, ja odem na odmor sa drugarima u Barcelonu, u Valenciju, gde smo sve bili i svuda me prepoznaju ljudi. Pa neko hoće slika, neko ti se samo javi, neko ono. Tako da, zbog Granda baš sam izašao iz te neke totalne anonimnosti. Sad je na nama. U budućnosti šta ćemo radimo sa karijerama, da izbacujemo pesme, da li ćemo albume, nije bitno, ali je bitno nastaviti raditi na sebi i što se tiče Granda, on ti otvori sva vrata. Kako utiče to sad popularnost na tvoj život, na tvoj privatni život? Pa ja nekako volim to, ja sam uvijek pričao da bi voleo više da budem popularan nego da imam mnogo pare, iako to ide jedno sa drugim, ali sam uvijek pričao više da bi voleo da budem pod navodnicima zvezda, nego da imam ja neke tu milijone i to. Tako da nosim se dobro. Mislim da će to biti... Utiče na tvoj privatni život ili nekako nego je... Ne, pa moja supruga je jedan normalan čovjek. Uopšte mi ne pravi te scene da mi ljubomoriše. Niti sam ja neko ko navodi na tako nešto.
tako da... A čerkice kad te vidi na TV-u? Čerkice je blesava, ma da, samo gleda, samo aplaudira. A sad kad smo bili na snimanju, samo hoće da ide na stage, mama, ne može tamo takmičar i onda plače, kuka. Pa hoće da bude zvezda i ona. Pa da. Ovo bila je sa 20 dana u spotu ovoj Đorđe Davida, tako da imala je samo 20 dana. Jo, sam vidi, 20 dana, a već naznake. Bacili smo ono u vatru. To. Kaže, kad si prvi put nastupala? Prijatelj. Kad si se rodila? Da, to. Hoćeš da, možemo još nešto? Ajde, šta ćeš se baš? Aj, Luisa. Ajmo, neka krilo. Imalo je srce snage i da plače i da ljubi i da prašta kao niko i kad voli i kad gubi. Nekad bilo moje milo, nekad bila sad ne, srce više nema snage, ljubav umire. Srce više nema snage, ljubav umire. Imalo je srce snage, i oluji da odoli, i da prašta kao niko, i istina kad zaboli. Nekad bilo moje milo, nekad bila sad ne, srce više nema snage, ljubav umire. Srce više nema snage, Vadi lovu. Vadi lovu, Marin. U kolima mi je, tu mi je, sad će doći. Jel si desilo nekad da si bio negde i da ti je došlo onako i kaže, ne znam, Cedeljka negde si ti kaže, ajmo napravimo show neki, nešto da pevamo do ovo, do ono, kao tu mi je, javi ti se drugar, prijatelj, tu su klavijature u kolima, sve i da se onako... Pa dešava se. Često me zove drugar dole, drži na Dorćelovoj bar 49, moj drugar Stefan, da ga pozdravim. I mi ga kako pozdravim. Kako se zove, on je taj tip. Znači on ustane u 2-3, ako se zadesi neka situacija, ajde dođi ovo. Hvala. Da, odmah tu pravi žurku i to onda bude do 12-1, neka normalna doba i ide se kućom. Ali on je taj tip. Tako da ima takvih ljudi, ja generalno nisam takav. Ja volim to, trening, pa ručak, pa šetnje nekad sa detetom, sa ženom, po nekom keju, uveče neki film, pravim večeru i pošto volim da kuvam... Šta najviše ovdje spremaš? Eto, malo da se posjetimo i tom delu. Paste, rižota, za to mislim da sam majster. Miro, sledeći put da nam dolaziš u goste, pevaš i kuvaš. Ajde, može. Ja ođer, imamo mi ovdje pevajući kuvar. E. Da, pevajući kuvar. Može, ali može, stvarno. Imamo neku vam ti ja to rubriku, kad mi kuvamo, zato je neku vam ti ja to, ali kad nam dođu majstori, onda je kuvam ti ja to. Može. Tako da bilo bi odlično da bude pevam ti ja to i kuvam ti ja to. Može. Evo, dogovorili smo se onda. Odlično. Kako se lako dogovorimo? Uniforma sve. Pa to je kad smo parlamentarni i normalni ljudi. Koliko smo normalni, ajde. Znači, rižota i paste. Da, rižota, paste. To i kod kuće, u smislu to, da? Mislim, i doručke, pravim i to, ali to je ono light varijanta, to može napraviti. Ne, nama ručak, nemoj da ručak. Cepaj, da. Pravim onda rižota sa plodovima mora, to mi je specijalnost. Uf. Što voliš, to sam došao. Ako volite plodove, može. Sve ili pasta neka, može. Može. Sada ne ljubite pastija, ja ljubite plodova mora. Mogu da pravim na dva tigana. Može. Imamo dve, kako ne. To će pucati. Može. Ti nedostaje kuvanje, kao da ga radiš? Pa kuvam svaki dan, baš svaki dan kuvam kući. Da li je to večera, ručak? U tom smislu ne, ali u smislu restorana nekad mi zafali. Bila je tu dobra ekipa kuvara, tu mi je jedan stariji lik iz kraja povukao da kuvam, pošto mi je bila želja da kuvam kao klinac, ali nisam imao bodove, bio sam loš đak i nisam mogao da upišem ovaj ugostiteljsku, zato sam išao u saobraćajnu. I tu negde oko 20. godine on meni kao, ajde hoćeš učiš da kuvaš, ja kao ajde, nisam znao paradajz da isečem. Vuja drugar, tako da on me uveo u to i naučio me za života da to znam, mislim da je to velika škola za mene i da je mnogo, mnogo dobro znati tako nešto. Kako ne? Uvijek će se tražiti kuvar viška. Uvijek, ne da Bože, nešto se desi uvijek.
bi se vratio u kuhinju i pitao si me da li mi nedostaje. Da, nekada mi nedostaje, ali mislim da bi me posle 2-3 meseca to ludilo ono, zasitilo da svako jutro u 7 idem na posao do 4 i to. Mislim da bi me umorilo malo. Jel si bio taj orekuvar, verovatno, ono, spremaš i pevaš? Da, pa normalno. Jel su tražili kolege, kao ajna, majma? Pogotovo kad sam počeo već da radim i to, verujem da sam im ispirao glavu. Sa pevanjem, kao da, šta misliš, da li da batalim kuvanje ili ne, da li pevam dobro? Sad dolaziš u situaciju da razmišljaš ono, da li ti možeš da radiš samo pevanje, da li si sposoban da samo pevaš i onda verovatno sam ih tad malo opterećivao pevanjem. Pa dobro, dobro. Šta imali su? Dobro je ispalo. Imali su priliku da slušaju vre uživo, vre, da je privilegija. Pa da. Dobro je, dobro je. Nije loše ispalo. Jel si zada otpevao možda još jednu? Može. Ajmo se učinimo. Se vođa samo kaže, nema, to je to, samo kaže. Može šta god, mi to ništa nismo ni spremali, mi inače radimo dosta puta i onda šta ima i da se sprema. To ti kaže. Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe, jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, 100 grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Trezan shvatih iz prve, da sve su sem tebe, bile kurve koji sam se stideo. Al ni ja nit sam svetac, već običan slepac, što kraj oba oka nije video. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Boba Lazić, ovo jutro sa nama uz pratnju Sebastijanu. Hvala puno što ste nas gledali, vidimo se. Hvala Bobone puno. Hvala vama.